vas pozovemo da se pridružite krugu prijatelja mališana i mladih obolelih od raka iz čitave Srbije. Svakog 15. februara naše udruženje obeležava Svetski dan dece obolele od raka u gradovima širom Srbije. I ove godine naši volonteri, roditelji i prijatelji udruženja organizovaće humanitarne akcije u glavnim ulicama, šetalištima i trgovima u više od 40 gradova. Kampanja pod nazivom I ja se borim, kojom ćemo obeležiti ovaj značajan datum, ima za cilj podizanje svesti javnosti o malignim oboljenjima kod dece, ali i poziv za podršku nekim novim projektima koji nas očekuju. Sa velikim zadovoljstvom i ponosom, Nurdor vas obaveštava da je izgrađen, opremljen i otvoren veliki projekat dečije hematonkološko odeljenje u Nišu, sredinom prošle godine, tačnije 15. maja 2018. Bolnica ima 800 kvadrata, građena je opremljena po najsavremenijim standardima za lečenje dece na jugu Srbije. Prikupljeno je preko 100 miliona dinara i nebrojano volonterskih sati. Više od 70% sredstava prikupljeno je od donacija naših građana velikog srca, tako da ni jedan doprinos i donacija nisu mali. U saradnji sa svim mobilnim operaterima otvoren je i SMS broj za podršku SMS 1150, cena poruke 100 dinara. Želeći da stvorimo što veću mrežu solidarnosti, pozivamo vas da se priključite našoj kampanji tako što ćete povodom 15. februara na ovaj dan ili neki drugi dan po vašem izboru u terminu koji vama odgovara donirati neku vašu uslugu ili proizvod koji bi vaš kupac platio slanjem jednog SMS-a na 1150. Nadamo se da ćete se ovog 15. februara u skladu sa svojim mogućnostima pridružiti u buđenju dobrih namera i filantropskih vrednosti i pomoći za bolje uslove lečenja i veće šanse za pobedu dece koje se leče. Bila bi nam čast i zadovoljstvo da zahvalnost za vaš doprinos i podršku podelimo sa velikim brojem prijatelja na društvenim mrežama i tako motivišemo i druge da se pridruže. Kaže se da je dobročinstvo jedino blago koje se povećava deljenjem. Srdačno i s poštovanjem, deca i roditelji iz Nurdora. Živeli! Ove godine, nažalost, je nestašica helijuma u celoj zemlji, pa nismo mogli da obezbedimo, kao svake godine, da puštamo balone. Nekako smo se snašli, napumpali smo ovo jedan simbolični, i sada će da ga pustimo u ime sve bolesne dece koje se leče i kao podrška njima i da ne zaboravimo male borce koji nisu uspeli da prežive ovu bolest. 3, 2, 1. Svima što ste uveličili ovaj naš skup. Hvala još jednom, vidimo se sledeće godine.